Ako pogledate kartu Srbije, primetit ćete da u samom srcu leži Šumadija. A ako idete i dublje, onda u samom srcu Šumadije leži mesto Čumić. Selo koje zaista predstavlja srž Šumadije, selo koje se diči tradicijom, bogatom istorijom, ali pre svega pravim gostoljubljem. Istinski domaćini koji vole svoju Šumadiju, vole da pričaju o njoj, ali vole da i njihovi gosti što bolje upoznaju njenu istoriju. A priče o Šumadiji čini se počinju i završavaju se uvek istim, kvalitetnom kapljicom. A kako i ne bi bila kvalitetna rakija iz ovog kraja, kad sirovinska baza, šljive, dunje, višnje, trešnje, od mikroklimata u kom se uzgajaju, dobijaju ono najbolje. Porodica Mijailović diči se svojom tradicijom u proizvodnji voća i rakija, koja je sad duga skoro 200 godina. Evo, vi se nalazite sada u selu Čumić, zaseok Crvenac. To je podrudnički kraj. Ovaj ovde lokacija gde se vi nalazite je specifična mikrolokalita gde recimo voće 7 dana kasnije sazreva od komšija mojih na nekih 500 metara ispod mene. Klima sa rudnika koja je sveža planinska klima, ona produžava vegetaciju najmanje 7 dana. Samim tim što produžava, ona daje i kvalitet, poseban kvalitet voću koji se gaje ovde. Da bi voće bilo ukusno, potrebno je da ima šećer i kiselina. E, kod nas ovde sve ima kiseline, u stvari su te koje daju taj ukusnost, odnosno daju taj i rakijama, daju posebno aromu. Kako kaže naš domaćin, u ovom zaseoku uvek je hladno. Takođe, uvek ima više snega nego u mestima udaljenim na par kilometara. Jednostavno, taj podrudnički mikroklimat ovde čak ne dozvoljava ni pozne mrazeve, ali omogućava bogatstvo ukusa i voće izuzetnog kvaliteta. Recept za dobru rakiju je dobro voće. Disciplina, higijena u radu, poštovati sve enološke i tehnološke procedure, i to je recept. I dugo čekati. Ako hoćete dobru rakiju, staviti u hrastovu buran i dugo čekati. Kod rakije ništa na brzinu se ne radi. Tako da, to je neki recept naš da počnemo od početka. Voće koje je najlepše za jelo se stavlja u rakiju. Prati se sva tehnologija proizvodnje, to je otkoštičavanje, na vreme destilisati, dvostruka destilacija, starenje u hrastovim buradima minimalno 3 godine, minimalno. I onda jedna lepa degustacija i uparivanje rakije hrane. Naša trenutna proizvodnja je oko 15.000 litra godišnje. Mi imamo veće kapacitete, ali trenutno radimo toliko. Znači, naši kapaciteti su smeštani na oko 400.000 litara sa delom za fermentaciju, za odležavanje i stavljanje. Do najbližih komšija Mijailovića treba vremena da bi se došlo. Naime, u ovom zaseoku oni su sebi obezbedili potpuni komfor u radu. I na ovih 30 hektara u komadu sve je podređeno proizvodnji rakije, koje su spremne da osvoje i najzahtevnije ljubitelje dobre kapljice. Voće imamo 20 hektara. Ovde sve oko nas. Tu je i proizvodnja, prerada, tako da je tu i voćni zasadi, sušara, hladnjača, podrum, sve je malte ne na dohvat ruke. Imamo kako prvo sazreva trešnja, višnja, šljiva i jabuka. Od šljiva se proizvodi šljivovica. Od jabuka uglavnom ide za preradu i to za preradu jabukovoća tipa kalvados. Od višnje proizvodimo medovaču, rakiju višnje sa zatom meda, a trešnja je isto za kao konzumna. Od prošle godine će najvjerojatnije ići u rakiju. Tako da ćemo, pored švajcaraca, i mi u Šumadi imati rakiju od trešnje.
Kao što smo na početku teksta i napomenuli da Šumadinci vole svoju istoriju i ponosno čuvaju tradiciju kako celog kraja, tako i svojih porodica, tako i iza imena ove destilerije stoji priča koja jasno potvrđuje ovu činjenicu. Zavet je u stvari obećanje. Zašto je kod nas obećanje? Naša tradicija proizvodnje rakije od 831. godine, gde sam ja u arhivima Srbije pronašao popis spahijskih prihoda, gde je moj predak Mijajlo Mijajlović plaćao porez na kazna, vino i kljuk. I na neki način to je i naš početak tradicije, počinje od te godine. I zašto je zavet? Zavet je baš zbog toga, to je neko obećanje našim precima da će mi da nastavimo da proizvodimo rakiju i da proizvodimo kvalitetnu rakiju. Paleta proizvoda je šarenolika. Tu su i tako reći aromatičnije, lakše rakije. Naravno ima i onih rakija za ljubitelje punog, intenzivnog, jakog ukusa, ali ponos ove destilerije predstavlja rakija koja 15 godina odležava u hrastovim buradima. Mi imamo te rakije koje su podeljene u rakije koje su starile i koje su na odležavanju. Na odležavanju su rakije bezvojne, to su Kajsije, Jamovka, Dunje i Medovača. A na starenju to su travarica, koje je rakija šljive starila recimo 3 do 5 godina i onda dodatak macerata trava i rakija od 5 godina, od 10 godina i od 15 godina. Naš plan rada i plan proizvodnje rakije je da proizvodimo premium rakiju, znači rakiju vrhunskog kvaliteta To radimo i uz taj rad radimo i taj deo neke rakijske kulture da naše potrošače edukujemo kako će da prepoznaju kvalitetno piće. Što je nama cilj da naši potrošači budu edukovani, da u restoranima mogu da prepoznaju rakije koje su odličnog kvaliteta i one rakije koje su sumnjivo kvaliteta. Kako smo čuli od našeg domaćina, kultura pijenja rakija se polako menja. Sve veći broj ljudi želi da popije količinski manje, ali kvalitetnije. I to je ohrabrujuća činjenica za destilerije poput ove, koji su se opredelili za koncept pravljanja premium rakija. Ipak, i dalje je potrebna velika doza strpljenja Mijailovićima, jer je dug proces dolaska do kvalitetnih rakija, samim tim dug je period i čekanja na zaradu. Dugo je. Da ne pričam da je to dosta skupo, da dana kvalitetu uzme hrastovina, ali da, znači, nije sebična da uzme, što uzima jedan deo destilata, već da onaj ostatak ostavi kao vrlo vrhunski destilat, treba dugo čekati, treba biti strpljiv da se dođe do vrhunskog destilata, odnosno vrhunske rakije. Uglavnom, horeka sektor i specijalizovane prodavnice rakije, jedan deo ide u veleprodaju. Kod proizvodnje i prodaje mi nikad nismo zadovoljni. Uvek može još. I možemo da proizvedemo još i da prodamo još. Tako da težimo i širimo se, u stvari, polako, ali idemo oprezno kad je u pitanju prodaja, polako. Osvajamo grad po grad, polako. Ne sumnjamo da će rakija iz destilerije Zavet uskoro osvojiti celokupno domaće tržište. A s obzirom na činjenicu da je autor ovih redova veliki ljubitelj ovog žestokog pića, aromatičnije i ukusnije rakije do sada nisam imao priliku da probam. Ceo koncept koji im je Ilovići pružaju, prijatan razgovor, porodičnu atmosferu, sklapanje ukusa rakije i hrane, sve to u domaćinskoj atmosferi njihove degustacione sale, prosto vas teraju da zaboravite na vreme i samo se prepustite uživanju. Ipak najveći optimizam za dalje uspehe daju nam mlade snage porodice Mijailovići. Ovo je porodična proizvodnja gde su svi uključeni. Supruga i ja smo krenuli i još uvijek radimo i vučemo taj na neki način, ja kažem, najteži deo i najveći deo posla.
Ćerka je završna godina se završila, ostala još malo kad je u pitanju prehrambena tehnologija. Sin je treća godina ekonomije. Tako da na neki način smo u jednom timu gde je tehnolog, gde je marketinški stručnjak i neko ko se bavi prodajom, a žena i ja smo baza tu. Obećanje dato prethodnim generacijama biće i dalje održano, sigurni smo u to. A svako ko želi da popije kvalitetnu rakiju, da uživa u predelima Šumadije koji čine da zaboravite na probleme i na kraju da upozna istoriju ovog dela Srbije, Pravac Čumić i Destilerija Zavet.